prve zadružne solarne elektrane u Srbiji instalirane su na krovovima domova kulture u Temskoj i Dojkincima na Staroj planini i snage su od po 5 kW. Temšteni su izuzetno zahvalni što je to baš u Temsku. Znači prepoznali su ljudi borbu za spas reka i na neki način ovaj, nadomestili drugi vid proizvodnje energije ovaj, takozvane zelene energije. To je jedna veoma mala solarna elektrana, oko 5 kW snage, ali jedna postrek i pokretač neke buduće možda još veće ideje koja je u našim glavama, to je da recimo ga da selo Dojkinci u budućnosti bude jedna velika solarna elektrana. Novac za ova postrojenja prikupljen je donacijama. Pred zadrugom Elektropionir koja je inicirala ovaj pionirski poduhvat u Srbiji su još dva koraka. Najpre je potrebno da je elektrodistribucija odobri izgrad i priključak za elektrane i da se posle toga izabere i potpiše ugovor sa snabdevačem koji će otkupljivati prve zadružne kilovacate. Novčana sredstva od prodaje struje biće na raspolaganju lokalnim udruženjima i organizacijama za aktivnosti na unapređenju života zajednice u narednih 25 godina. Projekat je podržao i grad Pirot. Takav projekat je prvi u našoj zemlji i za sada daje i u dobroj fazi prvi utisci, prvi rezultati ako mogu da kažem su vrlo pozitivni. Te elektrane su u ovom trenutku montirane u prostoru i krenulo se znači, u proceduru priključenja na elektrodistributivni sistem. Negde početkom jeseni očekujemo da te elektrane krenu da rade punim kapacitetom. Iz Elektropionira navode da je projekat Solarna stara model drugima da zajedničkim snagama podstaknu razvoj lokalnih zajednica i prelazak na upotrebu energije budućnosti. Uspešno je navode ovaj projekat predstavljen i na nekoliko međunarodnih konferencija kao i na godišnjem skupu evropske krovne organizacije energetskih zadruga.